Od uvek su me privlačili sprudovi pokraj Peka. Mi smo imali jedno rečno ostrvo koje je imalo fin zlatasti pesak u koje bismo se žarkih letnjih dana zatrpavali jedni druge, tražeći toplinu, izlazeći naravno iz hladnog vira Peka. Mnogo je pametnije ići tim i takvim sprudovima ili livadama ili jednostavno obilaziti tu prirodu koja je prepuštena samoj sebi, nego voditi nekakve razgovore koji jednostavno ne mogu da dopru do naše javnosti. Ali ovaj žubor reke može da dopre, zar ne? I ovi oblici prirodne lepote ili ovi prirodni jazovi mogu više da kažu i govore. I vetar je delotvorniji, onaj s početka priče. Ovde isto tako nekad bilo jedno ostrvo sa nekoliko sočnih trešanja, sa nekom vrstom velikih bara gde je bilo riba koje smo mi pecali. Pecali smo ribe u barama za koje smo samo mi znali da postoje i možda divlje patke. Ali sada divlje patke imaju mnogo više slobode i mnogo više mesta za skrivanje u ovom svetu kojim vlada zelenilo i bujanje.